Lela, ko ste vi u privatnom životu? Kako je počela ova briga za ljude, za to da se uzdižemo energetski, da nam je jasno šta se događa u stvari oko nas? Pa, koliko je jednostavno, toliko je i teško pitanje. Najteže je govoriti o sebi. Pa i nema tu mnogo šta da se kaže. Završila sam ekonomiju. Ceo svoj život posvetila sam sticanju znanja. Počelo je još jako rano, negde, pa možda od mojih 10-12 godina. Jako rano sam počela da čitam časopise koji su govorili o galaksijama, o zvezdama, o dešavanjima koja su uvek bila nešto izvan onih običnih zbivanja. Tako da me je oduvek privlačilo mistično, skriveno, tajne. I pravo da vam kažem, jedva sam čekala da završim fakultet, da mogu da se bavim stvarima koje me ispunjavaju i čine sretnom. Znači, ekonomija je bila tek tako? Ekonomija je bila zaista nešto što mi je, obezbeđivalo materijalnu egzistenciju, bar sam tako mislila. A ovo je u početku bio, mogu reći, hobi, koji je kasnije polako sve više i više prerastao u strast. Tako da kada sam završila fakultet, počela sam intenzivno da prikupljam sva ta znanja i na sasvim, sada mogu reći, nesvesnom nivou sam počela sve da pišem i zapisujem. Onda sam čuvala gomile isečaka iz raznih novina o svim temama koje su mi bile interesantne. To su bile pune ladice, da mi je majka govorila da joj zatrpavam kuću, da ne zna čemu će mi to sve, čemu to služi. Tako da i danas čak imam nekih dosta bitnih dokumenata. Međutim, ja se od svega toga nisam mogla rastaviti. Tako sam rasla i dugo godina baveći se izučavanjima koja su mi čak obezbedila i možda čak veći prodor u sve ovo, jeste i moje sasvim slučajno, mogu reći, ako uopšte ima slučaja, bilo je slučajno, ali naravno sada znam da nije bio slučaj, zaposlila sam se na televiziji, to čak su me pozvali prijatelji, nisam ni mislila da odem. Otišla sam na televiziju Novi Sad i otišla sam u rubriku naučnog programa. Nudili su mi da radim u informativnom programu, ja sam rekla neću, želim naučni i otišla sam u naučni program i tu sam radila punih 9 godina kao novinar naučnog programa. Istaknute 2 kultne emisije sam radila za televiziju Novi Sad. I to mi je omogućavalo u stvari da se ispoljim kroz to što sam ja još uvek nazivala hobi. To mi je, na volšeban način postalo i moj posao. A tek negde 2012. godine, za svoj rođendan u aprilu, noć pred rođendan sam se častila time da sam počela da pišem prve stranice svoje prve knjige. Odlučili ste i počeli pisati. Odluka krenula, sela posle podne i pisala negde do 2 noću. Tada su se pojavile prvih 19-20 strana moje prve knjige. Nisam znala zaista ni koje će teme biti, ni šta će biti. Krenula sam, pa sam onda redala teme tako kako su mi padale na pamet, tako sam pisala. I posle nekih 3,5 meseca, bilo je već uveliko leto, ja sam došla na 500 i nešto strana. Tada sam krenula da, ne znajući uopšte ni šta radim, da tu knjigu oformim u knjigu i tada sam pokušala da napravim poglavlja. Jer teme su pisane kako mi je koja dolazila na pamet. Kad sam ja poslagala te teme u knjigu, one su same stvorile poglavlja i to se sve prikazalo predamnom kao neka
zaista predivna promisao, pre bih mogla reći, ili proviđenje. I tada sam odlučila da odnesem knjigu štamparu na štampanje. To je bio negde početak septembra i preporučili su mi jednog starog štampara, misleći da će valjda imati dovoljno vremena da me uputi i nerava potpuno jednog novog pisca koji nema pojma ni kako se pravi knjiga, ni ništa. Ja sam došla kod njega i on je rekao, pa ja ne mogu sad da te primim, ja tamo negde do kraja oktobra imam sajam knjiga u Beogradu, puno štampam, ne mogu, dođi tamo negde posle 25. oktobra. Ja sam došla posle mesec i po dana, ja sam već imala 700 i nešto od štampanih strana, on je rekao, dete šta radiš, ja tebe moram pod hitno uzeti da ti štampam tu knjigu, ako ovako nastaviš još mesec dana ti ćeš stići na 1000 strana. To je zaista bilo simpatično, on me je uputio u neke osnove toga, ali ja sam tačno imala viziju kako ja hoću da izgledaju te lekcije, koje slike. Nisam znala ni da biram slike, ni gde da ih biram, ni tražim. On mi je pomogao i pokazao, onda sam ja sama počela da biram slike, sama da sve odrađujem. Sedeći kod njega, on je štampao i pomalo obraćao pažnju na mene, tako je nastala moja prva knjiga. Posle prve, naravno, sve je bilo jednostavno. Ali moram reći da postoji jedan kuriozitet kada su moje knjige u pitanju. Ja u knjigama nemam lektora. Ja sam sebi i lektor. Nemam nikakve pomagače ni u biranju ilustracija, ni u čemu. U mojim knjigama sam ja i štampar. Ne postoji niko između. Čak su mi nudili predgovore, ja sam rekla da ne želim predgovore u mojim knjigama, ne želim da iko posreduje osim mene, želim da budu moj potpuni otisak mene. Onda su rekli, pa tako se ne prave knjige. Ja sam rekla, pa što me se tiče kako se prave knjige. Ovo je moja knjiga i ja ću da je pravim onako kako ja mislim. Do danas je ostala ta šema od prve knjige. Sve knjige pišem samostalno, sama ih lektorišem, sama biram stranice, sve radim sama i tako je nastalo moje delo koje se i u tome razlikuje od drugih pisaca. I koliko ima kod toga uloge, pored volje i svega i odlučnosti, intuicija? Intuicija je nešto što mora dugo da se razvija. Ona ne može da se razvije odjednom. Intuicija je taj naš unutrašnji nepogrešivi glas kada razmišljamo o nečemu i javi se trenutačna prva odluka. To je ta intuicija. To je ta prva misao i verujte, naučila sam da je pratim. Onda sam shvatila da me ta moja intuicija nikada ne izneverava. Odlučila sam da tu prvu misao, kad god o nečemu razmišljam, da prva misao bude to i stop. Dalje ne mislim. Čim se pojavi prva misao, ja se zaustavljam. I držite se toga. I držim se toga. Jednostavno ne trošim se gde ne treba. Svoju energiju akumulišem na prave stvari. Intuicija me vodi. Naučila sam da me nepogrešivo vodi. Tako da je kod mene sve se rešava u sekundi. Izgledate mi tako strašno odlučni da znate u svakom trenutku sve što treba, ali ipak ima li nekad neke dvojbe? Sad ste me bacili u dilemu. Teško se ja dvoumim. Čak s ove tačke gledišta danas, ko sam, ne znam ni šta vam to znači. Verujte da sam zaboravila šta znači to. Ja jednostavno, iskreno rečeno, nemam ni vremena da se premišljam. Nemam ni potrebu. Ni jedno, ni drugo. Tek sad kad ste me to pitali, shvatila sam da u stvari ja više ne znam šta to znači. Eto čemu vas dovede slušanje intuicije. Odlično. To sam vas pitala zbog toga, jer
Mi je fascinantno to. Da. Evo, čak ste i mene naterali da otkrijem nešto čega u stvari nisam bila svesna, nema ni potrebe da bude. Evo vidite koliko je važno pre svega poznavati sebe. Druga stvar je odlučnost. Treće je ne potpadati pod uticaje. A da biste to sve ostvarili, potrebno je da izgradite poverenje u sebe i svoje stavove. Onog momenta kada odlučite, a verujte, sve u životu što radite je stvar odluke i ničega više, vi jednostavno shvatite da sve možete činiti apsolutno sami. Da nema potrebe, ima potrebe nekada. Ako vam se javi ta potreba, onda pitate dobrog prijatelja za savjet. Ali verujte, kada imate poverenja u samu sebe, kada steknete to poverenje, sve ćete manje imati potrebe nekoga i da pitate. To je sve uzročno-posledični odnos koji ide svojim tokom i kada se prepustite tom toku, stvari počinju drugačije da se dešavaju. Po mom mišljenju je to povezano i sa da znamo koji nam je cilj u životu, zašto smo tu. Svakako. Reći ću, hajde možda malo da bih ovo proširila, vratit ćemo se na inkarnacije. Svaka inkarnacija je sticanje novih znanja. Ciljeve i to zbog čega se vraćamo kroz inkarnacije na ovu planetu, mi znamo do momenta dok se ne rodimo. Da. Posle to namerno zaboravljamo da bismo imali ono što nazivamo slobodnom voljom da odlučujemo na koji način ćemo doći do svega toga što smo tamo negde gore već odlučili. Međutim, ja sam kroz sva ova svoja saznanja do sada mišljenja da apsolutno nije tačno ono da svi imamo određenu sudbinu i da svi imamo da idemo svojim sudbinskim putem. Naprotiv, mi tu sudbinu, kao što rekoh, odredimo gore, zaboravimo je kada smo ovde, ali mi svakog sekunda praktično, svakog dana u životu donosimo more odluka. Nema veze da li su one bitne ili nebitne odluke, ali mi donosimo stalno odluke i mi sa svakom odlukom pravimo neki drugi životni put. Mm-hmm. Svaka odluka nam može biti prekretnica. I verujte da ja, na primjer, kada razmišljam o svom životu, bar 3 puta sam potpuno promenila tok sudbine. Jer znam da sam uradila ovo, verovatno bi se desilo ovo, a ne bi ovo. Prema tome, ja nisam zagovornik toga da nam je sudbina zacrtana. Mi zaista kreiramo svoju sudbinu bez obzira na put koji smo odredili iz razloga što baš imamo tu slobodnu volju. Jer niko nam se ne miješa u to što smo možda dok smo bili gore želeli jedno, a kada živimo ovde sada smo poželili neko drugo saznanje. Svako saznanje, bez obzira kakvo je lekcija i učenje. Da. I uopšte nije toliko ni bitno koje je to znanje. Ja ne znam zašto se ljudi toliko bave tim detaljima. Verovatno nemaju toliko široke uvide, ne znam šta bih rekla, ali za mene je svako saznanje, bez obzira kada i odakle potiče, veliko saznanje i znanje. Tako da je apsolutno nebitno šta smo mi gore projektovali, bitno je šta mi odlučimo ovde u ovom životu i sada da naučimo. Niko nas, verujte, neće zaustaviti i vratiti na onaj put koji smo zaboravili, jer da treba da ga pamtimo, mi bismo ga i pamtili. Čim ga ne pamtimo, dato nam je i da ga menjamo. Za mene je sve stvar logike
I ja idem prvenstveno tim putem. I verujte da je logika nešto što savremena civilizacija i ljudi sve više zaboravljaju, jer prepuštaju drugima da im uređuju živote, a kada sami uređuju svoje živote i tekako koriste logiku. Nažalost, logika postaje luksuz u današnjem svetu i ljudi više nisu u stanju da donose ni krajnje smešne odluke, a kamoli krupne odluke. Mislite logiku kao zdrav razum? Upravo to. Zdrav razum. Da. Upravo to. Zdrav razum je to što će nas uvek voditi uz intuiciju. On je pomagač intuiciji. Pa i srce. Srce je pomagač emocijama. Da, ali mislim u tom smislu, ako delujemo... Nekada nije baš dobro misliti samo srce. Ne. Ja mislim u tom smislu da delujemo u dobro... I to vam kaže intuicija, verujte. Ok. Sve vam kaže. Zavisi od toga šta ste sebi postavili kao pitanje. Sve ćete dobiti kao odgovor. Uopšte nije bitno pitanje. A kada su u pitanju emocije, koliko ih je dobro imati, čak nekada i nije toliko dobro, jer emocije vrlo lako mogu da zavedu čoveka. A za mene srce ne znači emocije, nego delovati u dobro ljudskog roda, kako vi kažete. Za delovanje, za dobrobit ljudskog roda, pored srca, trebate imati želju, volju, rad na tome i postaviti ciljeve koji vas opredeljuju da se bavite takvim stvarima. Jer danas ljudi se ne bave ni sobom, a ne nekim višim ciljevima. Vrlo malo je ljudi koji se osvrću na visoke ciljeve, a oni koji to rade, verujte da sebi postave to za cilj. To nije nešto što se odlučuje tek tako. Jer što je cilj viši, on traži višu žrtvu. A tu žrtvu trebate biti spremni da platite i podnesete. Ja sam ceo život žrtvovala svojim znanjima. Moje knjige su moja deca. Ali ako biste me sada pitali da li mi je žao što nemam decu, a izrodila sam knjige, ja bih vam u ovom trenutku rekla da mi nije žao. To možda neko može zvučati okrutno, ali ovo je stvar odluke i cilja za koji živim. Znači, što imate viši cilj, on vam traži više odricanja za koje trebate da budete spremni da ih platite. Baš sam mnogo naučila u ovom kratkom razgovoru. Jeste. Hvala, Lela. Hvala vama. Hvala. Sve najbolje želim i vama i vašim pratiocima. Prijatno.